Bojana, na kom si takmičenju učestvovala? Pa ove godine sam učestvovala na takmičenju iz istorije i iz srpskog dva puta, pošto tu ima iz gramatike i književne olimpijade. Sa kakvim rezultatima je sve prošlo? Pa mogu reći da sam zadovoljna, to su republička takmičenja, nije lako stići dotle, a malo je falilo da bude i neko mesto, mada se nadam sledeće godine. Pretpostavljam da je ovo dobar podstrek i kada je školovanje nadalje u pitanju, da su opet pozitivne iskustva sa ovakvih takmičenja. Pa jesu, naravno, to su sve budući intelektualci, mi se tamo upoznajemo, takođe družimo, stvaramo nova prijateljstva, tako da nije samo to učenje, sve. Koliko je teško pripremiti se za državno takmičenje? Pa nije baš lako zbog toga što imamo i školske obaveze dosta, ali ako se to voli, taj predmet za koji se opredeljujemo da idemo, nije problem.